Zorane. O, dobar vam dan, kako ste? Ste dobro? Trenutno je 07:50. Ja sam toliko umorna da to ne može se opiše. Bukvalno ne može da se opiše. Znači, šta je ovdje situacija? Situacija je da sam ja pošla u Ameriku, ali ovaj put imam... Staratelja. Tako da, šta da vam kažem, dobrodošli u novi video. Sigurna sam da ćemo se svi ludo zabaviti. Ovaj, i eto, ajmo lagano na aerodrom Beograd. Ovaj put na aerodrom ne idemo sa Miloševom kočijom, nego sa mojom, pošto se ima puno kofera i svega. Samo se nadam jednu stvar, a to je da, pošto inače na aerodromu znate da je gužvo oko 6:30, sada ima manje letova, da ćemo moći u miru da izađemo i da uđemo na aerodrom. Uspjela smo da se čekiramo bez većih problema i petljancija. Došli smo u business lounge. Vera je otišla da uzme vodu i mogu da konstatujem jedno. Već smo se umorili. Ja sam sinoć spavala očajno i generalno u prethodnih 3 do 4 dana gotovo da nisam spavala uopšte. Koja šta radi, sedala sam i gledala u televizor. Nisam sigurna, ali mislim da ću dobro da se izmrtvarim ovaj put, jer sam izuzetno umorna od fizičkog umora i psihičkog stresa. Pošla na ovaj put. Došli smo u business lounge da Vera popije kafu, da cugne kafu, da ja popijem malo vode, do boardinga imamo nekih 30 minuta. Ono što je bilo strava je što nema apsolutno nikoga na aerodromu, nikoga, jer sećate se iz nekog od prethodnih vlogova, u periodu od 8 do 10 ima svega nekoliko letova za razliku od 5 do 7. Tako da, toliko sada. Naravno, Verica nije, otišla samo po kafu, već... Neću pušiti. Nećeš da pušiš? Pa neću, zato da neću da to smrdi. I sebe i tebe. Oni su normalni uzgoji za pušenje. Bravo, bravo. Dobre, uđeš i usmrdiš se, kod da si se uvalja opet ja. Bravo, još da prestaneš da pušiš i to je to. E, ja bi volala. Ako ima neko neki savjet? Nema, savjet je iz glave. Nije za problem što ja tebe slušam. To je problem. Ja kad kažem da uđemo poslednji, uđemo poslednji. A ona će da uđe prva. Da sedne prva. I sad, šta? Ništa. Ništa. Ajde, noc. Ajde, noc, požuri. Dakle, letimo s visom za cilj, ali operated by Air Baltic, ja mislim. I ovako na keca mi čak ova Air Baltic sedište izgledaju bolje od Swiss. Prezelenu Švajcarsku. I čeka nas bus koji vozi samo blizu putnike. Idemo negdje dalje da vidimo gdje će da nas istovare. Za šta je ovaj red? A ono, čekanje, bej, provera. A da li mi idemo na gates? Ja sam na E. I ja sam na E. Možda... Čekaj. Evo za lift, za šta? Ja sam na E. Na istog, vi ćete na zapad, ja ću na istog. Neka divna žena i jedan cool čika koji je letio sa nama iz Beograda. Uspeli smo da se probijemo i da ne čekamo sve ovo, jer svi ovi ljudi, naime, ja bih rekla, čekaju pasošku kontrolu, a mi idemo negdje levo, a da smo sve ovo morali da čekamo. Nismo mogli ni da pričamo liftu, ali there are some nice and decent people. A šta te muči? Pa, da se ne izgubim ovdje. Da se ne izgubiš? E, gle ovo sad. Znači, ti si na spratu broj 2. Uđeš u sprat broj 2. Da. Ideš na sprat broj 3. I piše Smokers Lounge. A ja idem pravo.
jer pravo je Swiss Lounge. I tamo me nađi. Bye! Ubiću se na mjestu, ću da se ubijem. Šta bi da se ubiješ, bre, nisi mi ni kafu kupila, nisi ništa. Pa idemo u lounge, tamo imaš sve. Možeš i da se okupaš. Mogu da pušim. A da se okupaš? Što si se kupala, ženo? Šta je to? Što si se kupala svaka dva sata? Nema ovde pušenja. Morat ćeš da curikneš. Šta mi? Pa, bizniseri, je li ima tamo da se puši negde? Nema. Nema tamo, ne sme da se puši. Ne sme da se puši nigde. Kad ćeš da prestaneš da pušiš? Ajde, Vera, have a lovely stay. Kad ćeš me naći, stani, stani. Ali mi je rekla, Bože me saču. Ovo je relax serija. Čekaj, Kevo. Vera je demonstrativno se naljutila i otišla. Jel, nema plastična čaša za kafu. Požizela je i pobegla od mene. Vera je popušila jednu cigaru i došla. Jer ja bez sebe ne mogu da živim. Milo moje, nije nam se dalo. Jednu toplu čokoladu. Čekaj, dobra. Nego da sumiramo uz moju toplu čokoladicu. Nadam se da će sve biti sa mojim stomakom i sa crevima u redu od nje. Ovaj Air Baltic mi bio sprava. Dve pohvale za Air Baltic uzeti za Swiss. Pošto sećate se onih silnih salamurina iz Lufthansa. Ovo je bilo lepo, losos, avokado, limun, tamo, vamo, kolar, sve lepo. Sve lepo i sve super i sve strava. To je broj 1. Broj 2. Požavam ovu tačnost, uređenost i preciznost. Ove lounge kao lounge, da znate, nije ništa posebno. Okej, svaka fotelja ima punjače, čarđere, tamo ovamo, postoji ova relax zona ovdje gdje sam ja ležala, ona mala kao sofica, mislim, čer one, šta je ono, tu možete malo da odmorite kosti, klopa, ovako i onako, ništa posebno, nisam pala u nesvijest, rešila sam da ne jedem, zato što želim da ručam u avionu, iskoristite ne više od max 2 sata, za to ima smisla. Ok, ko ima neke duže konekcije, ide da se istušira pa se vrati ovdje pa malo leškari pa ovo pa ono. Šta znam, ok, ima i bolji. Do aviona imamo još neki sat vremena, nekih 65 minuta. Javili su, stigla mi je poruka da avion kasni 30 minuta. Tako da uskoro krećemo odavde, idemo prema gejtu i da vidimo hoćemo li da poletimo na vreme i da li će gospođi Šerifović Veri da zatreba još 100 stvari dok ne uđemo u avion. Hello sir. Thank you. Ajde, Vuc! Ajde! Ajde! Znači, boarding je krenuo. Ovaj let će trajati 12 sati. Zvanično piše 12 sati i 20 minuta. Vera je posljednji put bila u Americi pre, nija se ne sjećam kada i koliko ima godina. Tako da će ovo za nju biti jedno izuzetno iskustvo, pošto nije putovala jako dugo do Amerike. Ajde, Buc, kaži, veli. Ajde, ljubi. Ja pijem... Koga? Majke. Si moja majka. Ti nisi normalna. Žive. Pa vidiš ja da pijem. Me vodiš kod da sam ja tvoj dek. To je tačno. Da li vaši roditelji po detinje i po lude i odu kad ostare? Uglavnom, ja pijem alkoholni ovaj šampanjec, a ja Vera pije alkohol fry. Nije lošo. Znači, šta mora da se ima u avion? Jao, majko moja mila. Morate da imate, da perete ruke. To je i prekovo ono bilo pravilo.
na ušali. Dobro. Ja trenutno koristim nove Galaxy Samsung Probat. Morate da imate punjače za telefone sa tri različita nastavka, zato što ja nema koji uređaj, koji brend ne koristim. Meni ćeš da uvališ onaj tablet i morate to mi je što. Morate da imate lip balm, labelo za usta. Jer se od vazduha suše usta. Dobro, Danja. Ajde. Morate da imate lekove za spavanje, kapi za nos, tablet, a u koferu morate da imate pidžam donji, veš ekstra. Morate da imate duple čarape, majicu duplu, obavezno papuče. Pošto u ovom amenity kitu mi dobijamo četkicu i pastu za zube, onda ja četkicu i pastu za zube nisam ponela. Eto, dobro. To je moranje. A ovo ostalo kako je. To ćemo da dobijemo. Well, in Los Angeles is quite nice at the moment. We have a temperature of around 65 degrees. Pleasant stay in Los Angeles. Destination. Thank you very much. Ima pixel. Jesi vidjela? Jesi vidjela ti? Šta se zove, znaš kako? Može. Zamisli da možeš da sedneš u WC. Dohvatila. Koliko? Ovako.
koliko bi para platila da sad? Pola penzije. Pola penzije. Pola penzije da sedneš u WC-u. I srk kafe ovako. Požuri, Bubica, ajde. Ajde, Bubi. Zašto se smeješ ljudima? Kakav hit? Kakav budalo žele. Znači, pasošku kontrolu smo prošli, ono carski, sega, mega. Ono, ja ne znam, je trajalo duže od 10-15 minuta, tako da... Bože, hvala ti. Idemo da vidimo jesu nam stigli još i kuferi. I ovaj život je lep. Ne vredi. Mora kafa odmah. Mora i mora. Šta bre hoćeš od mene sad, bre ženo? Sad ćeš u posljednju. 58 sati putovanja. Šta je s tobom? O čemu se radi? Ženo! Ženo Božija! Alo! Vidi usporeni snimak. Znači, idemo na Uber. Uzala sam je kafu, ali ne vredi, mora cigara. Iste sekundice. Ajde, slow motion, ajde. Ja sam žena penzionerka, nisam ja atletičarka. Ajde. Da vidim kako će dođeš. Soko? Ja. Drži mi ovu kartu. Nakon, koliko je sad sati kući, Verice? 3:20 ujutru. Ako smo krenuli u 15 do 8, skoro 15 sati puta. Dragi ljudi, hvala vam što gledate ove naše videe. Vjerovatno ćemo vam snimati ove moje veričine akcije u Americi. Ako želiš da upalimo da upališ svetlo i da ideš da piješ kafu, pošto te to sad zanima, znači moraš da kažeš Alexa, dođi. Ali moraš na glas da kažeš glas. Šta bre da kažem? Kažeš ovako, Alexa, living room lights on. Alexa, living room lights on. Living room isn't responding. Please check its network connection and power supply. Si je razumela? Ali može Alexa da poprka lončića? Dobro, ajde reći ću Alexa. Hvala vam, aj čao, like, share, sub, bye. Vidimo se verovatno jako...